C'est des combines, ça? Non, c'est des combines métiers. De... C'est des métiers. De... C'est des combines de métiers. Hein. Da. Hajde žuti. Is. Ej. Aj bac. Nema ubiće me bog. I da si kera je pala. Iza. Eto iza tebe. Plitak začeg bude. Ubrani perac bro, ubrani ovo perac ovo. Ovo. E to ću dobro, napravi.
A, knap kolay. Dobro ćete vidjeti. Biće dobro, ja? Ja mi da bi moralo dobro. Iš! Isus te. Krute, evo kuko sablo.